Da li zapošljavate? Ne zapostavljaš. Onda se pitaš zašto svako ostavljate, jer možda život ne ide košta manje. Da li da kopam grob da se nadam dalje? Ne, okej, borbe u kostima naroda. Ne predajem se, imam milion razloga da izvučem se iz taloga, dok brat izađe iz zatvora, dok majka ne prestane da briše suze s jastuka. Voleo bi da imam novac da saznam šta je otac, jer ovaj čovjek nije ni pola. To nije moj poraz, ja sam jači od toga, dok cijela familija postavlja pitanja ova. Zašto se ne pušta tvoja zika u klubu? Zašto nemaš keša, radiš satnicu punu? Kad ćeš naći devojku da se oženiš? Zašto se ne promeniš, zašto? Hiljadu zašto, nijedno zato, ćutanje je zlato. Ako je tako, onda imam blago. Godine i godine sam dao, nije mi žao. Možda samo što nisam bio zao. Bolje bih prošao da sam samo znao. A i dalje sumnjaju. Zapamtite ovo, još nisam gotov. Misle da mi treba protiv otrov. I dalje sam dobro, nisam robot. Veštačka inteligencija nailazi na otpor. A svi mi kažu da treba da odem negde opet, život da počnem. A šta sa ovim što sam započeo ovde? Da tek tako batalim želje i snove. Ne mogu, razumi me, bolje ubi me. Uz pomoć muzike ja sam slobodan. I kad kupim sve, ne mogu da unište ono što sam ja. Vozim se autoputem za pakao, da bi došao do stepenica za raj. Ali vidim neko me je lagao, jer ovaj put nema kraj. Stisni zube, skupi muda i šupi srce. Kučke nose krune, prestolje sa kurce. Onda pitaju što ne gradim vavilonske kule. Za koga zove vavilonske kurve? Molim te, odjebi, skloni se od mene. Nek ostanem sam, od vaših misli venem. Boriš se čovekom koji nema šta da izgubi. Samo razuma i to mi je na ivici. Ovo je pasija Isusa, rađanje izuma. Ljudska bića su neljudska, deca nisu imuna. Ni ja nisam siguran dokle ću da izguram, jer karma je kučka, drugi sudbine pišu nam. Na kraju krajeva neću da budem normalan. Plovim okeanom jer je nesigurna obala. Mi smo ludaci ugroženi, a ovi ljudi, oni su ljudošteri. Izgleda mora da nosim na sebi znak upozorenja. Drži rastojanje jedno 3 metra. Nema strpljenja, ja sam besan, jer mi svi govore da nisam vredan. Samo čekaj da ubacim još jedan metak, da izvršim atentat na ceo senat. Po mesecu šetam, spreman da izvršim revoluciju sveta.